Da, a posle se pisalo da je bila velika osveta Skoleta Da. prema tebi, da su te namamili u neki restoran, da su te mučili i tako Ma, dalje. bile su nebuloze, čak da su mi vadili zube. Ljudi ne znaju da kad odeš kod stomatologa, pa treba da vadiš više od dva, on zove oralnog hirurga, imaš pravo da ga tužiš. Što znači izvaditi nekom dva, tri zuba, to su krvarenja stravična. Jedna je vilica, samo dole, gore su zubi lobanje. I sad to kidati, lomiti, to je katastrofa. A meni su čak, ni za da su vodili zubara sa sobom, ili oralnog hirurga, da bi ostao živ. Istina je da polomili su mi obe noge, odsekli su mi prste sekirom, hteli su sve, da ne bi mogao više kao da pucam, ja sam slonio šaku, sve vreme mi piše bio tu, ali nikako da ga dohvatim i kako krenem tu štangla s jedne strane, s druge, bile su mi obe ruke polomljene, leva noga, eto, to je i onda je bilo, idemo, paljba, već strah od milicije, jer je javno mesto i tako. A gde je to bilo? Na Kanarevom brdu, baš u kafiću koji se zove Elefant. I namestio me mali Jorga, koji je bio moj, kako se kaže, telohranitelj. Za dokazivanje ili za Ne, nekog... dobio je od Skoleta opomenu i od jakih ljudi, ako namestiš Joketa za 5 dana, biraj sebi grobno mesto. Eto, A to je mis, to. da, a, u toj situaciji ti si eto uspeo da se oporaviš skroz od Da, toga. da. Nikakve posljedice.